Jedna od tema za crnim stolom večeras bila je i današnja raspodela budžeta ovo nedeljnog vođe Ermine Pašović. Aleksandra Nikolić i Filip Car su se posvađali tokom sastanka, pa je tu nastala prava drama. Car je otkrio da se Aleks navodno hvalila da će Janjoš kupiti namirnice, te je usledio sukob sa Majom. Ovde nije tvoje mesto, marš tamo, smrade jedan, vikala je Aleksandra. Ne znam zašto sedi pored mene. Vodite ovu Alisu u zemlji čuda, Louis Vuittone na tone. Nabila mu je flašu u usta, dodala je Paula. Sa drugarima odgovara da se tako plasira ta priča. Ja sam Filipu dala moj spisak kako je on trebao da mi kupi sve. Milica je zaboravila moj spisak, ali ja sam dala Filipu jer smo dobri. A razumem ostale koji mi kažu da ne trebam to da radim. Ja sam njemu dala taj spisak, a on ga je dao Janjošu, rekla je Aleksandra. Aleksandru su pitali kojoj ide u radnju, a ona kaže kako ide Janjoš i pogledala u Maju. A mi je nismo videle i rekla je kako će večeras biti rke koke, ali Maja je rekla da neće, prokomentarisala je Tara. Aleksandra uvijek ima opravdan razlog, ali je danas kriva. Ona me je pitala da li ću je ja ići u prodavnicu i ja sam je rekao da idem. I dala mi je da je kupim šta je treba, ali sam uzeo i od Maje i Janjoša, ali sam njemu vratio njegovu kesu kako Aleks ne bi ostala bez hrane i rekao sam mu da ima unutra tri spiska, a ona je sve videla. Pa se je folirala u sobi kako Janjoš ide da je kupi i onda sam je rekao da ne pravi to, rekao je Car. Milane, ja sam rekla kako smo se pomirili Janjoš i ja. Ona je bila u hotelu i nisam je viđala, a ona je jedan fulirant i lažov. Ona je sve to namerno napravila. Maja je sve videla i rekla mi je kako ne može da veruje da je on uzeo njen spisak, ali ja sam to uradio kako Aleks ne bi ostala bez hrane i ja sam to namerno uradio i uzeo sam hranu koju je on kupio, dodao je Car.